Zovem se Jovanka, živim u Loznici. Subotom izlazi dodatak Informera i u njemu piše, nekoliko sam čitala nekoliko članaka o tom preparatu i odlučila sam se da uzmem da koristim, pošto zdravstveno stanje mi nije najbolje. Počela sam da ga pijem i odmah posle nekoliko dana sam primetila već promene u organizmu. Prvo su počeli sinusi da mi se čiste, a imam problema sa sinusima odavno i ničim nisam mogla da ih izlečim. Međutim, sad nikakvih problema nemam, tako dišem normalno i ne guši me ništa više. Onda imala sam problema sa kičmom, sa nogama. Noge su mi tako bile trome da ujutru kad ustanem kao da su trnule, da me bocka nešto u tabane. Međutim, od kad ovaj aparat koristim, tako se osjećam lako, više toga nema, kičma me više ne boli, noge me ne bolu, tako da sad za sad to sam primetila. Nastavit ću i dalje da pijem, tako da bi ovaj preparat preporučila svima koji imaju neke zdravstvene probleme. Na kraju bih pohvalila u firmu Blagovesti i preparat Orlov dar, jer stvarno pomaže, neka se ljudi uvere u to sami, kao i ja što sam se sama uverila.